Prilika danas stiže nam iz centra Beograda gde su se ispred Skupštine grada okupili ljubitelji popularne bube. Bube služe da se druže, moto je okupljanje ljubitelja Volkswagenovih automobila. Na poziv udruženja Buba Beograd pred Skupštinom grada parkiralo se više od 100 vozila različite starosti, ali svi iz Volkswagenove radionice. Osim iz Srbije, automobili su došli iz svih bivših jugoslovenskih republika, kao i iz Rumunije i Grčke. Jako puno ljudi voli bube, jednostavno zbog dizajna i te linije koja je neprevaziđena i dan danas. Čak ni nove bube to ne mogu da postignu, a kamoli neki drugi automobili, jel? Nekako i dalje u modi, stara buba. Pa da li je moda, ne znam. Ima naravno, ima raznih jako ljudi. Kako bih rekao, to nije isti profil ljudi. Ima jako različitih ljudi koji voze bube. Ima oni koji to voze možda i zbog iz mode, a ima oni koji to vole, ima oni koji, ne znam, su nešto posebni i tako dalje, ali suština je taj zvuk motora i ta linija jednostavno nikog ne ostavlja ravnodušnim. Zašto Karman, a ne ova klasična buba? Pa zato što ja kad sam imao 8 godina, moj otac je kupio takav auto i to je bio prvi auto koji sam se ja povezao u njega i odlučio sam da kupim takav auto. I dugo je to trajalo, tako da sam posle dugo godine našao u Nemačkoj i uvezao preko muzeja ovde i eto. Inače u ovaj automobil je uloženo negde oko 1000 sati rada da bi se generalno uradila restauracija.